Jedna od bolnica koja je vrlo često prozivana zbog loših uslova u kojima borave majke sa decom jeste bolnica Sveti Luka u Smederevu. Užasne stvari smo čitali o stanju u ovoj bolnici. Kažu da je jedan glumac rekao, ako želite da umrete, idite u tu bolnicu. E sad, da li zaista tako, to će nam reći kolega Dobrica Popović. Da li je sve onako kao što čitamo u novinama? A čitamo, Dobrice, da je stanje na dečijem odeljenju strašno, da tamo ima 25 kreveta za decu i 3 kreveta za majke. Tako je, ali ne baš kao što štampa piše da je to tako strašno. Medicinski centar Sveti Luka u Smederevu nalazi se u užem centru grada. Smešteni kapaciteti nisu se godinama menjali jer nije bilo ni materijalnih ni prostornih uslova. Prije 3 decenije urađen je projekat nove bolnice na novoj lokaciji, ali on nikada nije zaživeo. Pojedine zgrade u sklopu Smederevske bolnice datiraju još iz polovine prošlog veka, kao što je zgrada u kojoj se nalazi dečje odelenje. I pored toga, naporima zaposlenih i sredstvima iz donacija teškoće se prevazilaze. Kreveti su čisti, to me najviše brinulo. Dobro, ja spavam u sobi preko puta, pošto ona kašlje noću malo ustajem da obilazim, ali uslovi su dobri. Ima soba koja je baš za majke, znači svaka majka može da ode u sobu dok njene dete spava, uvek je tu neka sestra. U posljednjih nekoliko godina bolnica u Smederevu je na glavnoj zgradi promijenila stolariju, a hiruški blok je potpuno renoviran. Na dečijem odelenju ovih dana sukcesivno se također menja spoljna stolarija. Dečije odelenje ima 25 postelja za decu i sobu sa 3 kreveta za majke. Sva deca koje se prime na odjeljenje, uradi se brza dijagnostika, započne se lečenje, a zatim se lečenje nastavlja u kućnim uslovima. Bolnički dan deca ovdje ne provode duže od 4 dana. U najvećem broju slučajeva se postavlja dijagnoza i deca izlaze odavde izlečena. Mi nismo imali nikakve komplikacije lečenja, niti smo imali bolničke infekcije, što se opet vrednuje posebnom ocenom. Dešava se da u vreme opštih epidemija, kao što je grip ili slično, dođe do gužve na dečijem odelenju, ali se ona brzo prevazilazi. Svetski standardi baziraju se na sasvim drugim principima. Oni se praktično trude da deca sve vreme budu u svojim uslovima, kako se zove, kućnim uslovima, i naravno za dete je najbolje da budu u kućnim uslovima, jer prosto i ovde kontakti više dece pogoduju tome da se neka infekcija možda i brže proširi nego da je dete ležalo kod kuće. Na dečijem odelenju Smederevske bolnice godišnje se leči i izleči od 1000 do 1200 dece. Dečije odelenje pokriva 8300 predškolske dece i 16500 dece školskog uzrasta do 18 godina. Bez obzira šta kažu svetski standardi, oni ne mogu da zabrane majkama da budu uz postelju svog deteta. Sve teža ekonomska situacija i pad standarda sve se više odražava i na zdravstvo. I sve će teže biti da se očuvaju standardi u lečenju i u stvaranju boljih uslova za lečenje. Nataša? Hvala ti. Hvala ti, Dobrice. I da vam kaže, majke zapravo i ne spavaju kada su im deca bolesna. I zato ova priča nije priča ni o krevetima, ni o stolicama, ali jeste priča o odnosu celog jednog zdravstvenog sistema prema bolesnoj deci i prema njihovim roditeljima. Da li taj sistem podržava ili ponižava, o tome razgovaram sa Draganom Soćanin iz udruženja Roditelj. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Znate kakva je situacija u bolnicama, ali evo da se nadovežemo na ovu priču iz Smedereva, dakle koja na priču roditelja koji govore da su da je situacija solidna. Kažite. Da, a zapravo pa vi kada odete u bolnicu i kada želite da recimo intervjuišete majku, da pitate kako je tu, a dete je bolesno, sigurno se neće u tom trenutku žaliti na to što recimo sedi 7 dana na maloj plastičnoj stolici za decu ili što možda stoji ili leži na nekom krevetu koji nije adekvatan. Najvažnije je zapravo da njeno dete ozdravi. Mislim da u tom trenutku možda nije prioritet, a svakako postoji ta jedna izvesna doza straha koja ne onemogućava da u tom trenutku kaže da, loši su uslovi. To je upravo problem sa kojim se mi susrećemo kao udruženje. Nama se pre obraćaju roditelji nego, recimo, što se žale inspekciji ili ministarstvu ili instituciji zaštitnika pacijentovih prava upravo na tako neke loše uslove.
Imaju problem da izađu sa imenom i prezimenom, da stanu veliki problem. I straha da će se jednog dana ponovo vratiti u to. Veliki problem, upravo zbog toga žale se nama, pitaju jao, da li je to dopustivo, šta da se radi i tako dalje. Uglavnom ispričaju priču posle, dakle kada se tek desi, i onda kada im mi damo savjet šta mogu da rade, oni jednostavno kažu ne, mi se plašimo, to je ipak zdravlje mog deteta u pitanju, ukoliko ja budem se žalio na određenog lekara ili na uslove, na određenu instituciju i tako dalje, otvoreno kažu da se plaše za eventualne posledice. Zato se žale bez straha na internet forumima i na blogovima gde anonimno nastupaju, i gospođa koju ćete sada vidjeti je lečila dete u Zemunskoj bolnici i čućete sada njenu ispovest i naravno sakrili smo njen identitet kao da je svedok, saradnik u slučaju nekog procesa oko terorizma, a ne samo majka koja priča o tome u kakvim uslovima se dete lečilo. Evo da vidim. Ja sam bila pre jedno desetak dana u Zemunskoj bolnici sa detetom s upalom pluća. Što se tiče higijene, kreveti su neređeni od krvi, od infuzija, znači to niko nije promenio za 10 noći. Majke spavaju ili sede na stoličicama drvenim. Kupatila su, da ne kažem, neuredna, uneređena, kanalizacija smrdi. Prosto gadno je i ruke da opereš, a kamoli i da se istušira dete. Onda prozore ne možeš da otvoriš, da se izluftira malo soba, da uđe svež vazduh, to je sve zagušljivo. Kante se, ja mislim, samo jednom dnevno onako istresaju, to po hodnicima smrdi, u sobe ulazi taj miris. Tako da prosto ne zna čovek odakle da krene, šta sve da kaže. A odnos nije baš ljubazan. Pogotovo majke što su tu, kao da smo tu što moramo da, eto, što su nam one dozvolile da budemo. Sad, što se tiče trpezarije ili tako nečega, to ja mislim da se i ne čisti. To ostane onako od prethodnog doručka ili ručka, mrve po stolovima, po podu, mislim tu deca provode vreme u poluprljavim prostorijama, eto. Vama je ovo poznata priča? I tekako poznata. To nije uopšte jedinstven slučaj i nije, pretpostavljam, samo u pitanju ova jedna bolnica, nego širom ove Srbije prosto postoje bolnice koje imaju još uvek neadekvatne uslove. Sad, vi ste 2007. vaše udruženje, pre 4 godine, je ovako ista priča, otprilike ovo što gospođa kaže, to je stajalo u vašem izveštaju, u vašoj akciji. I bube su se spominjale koje gmižu po deci, i prljavi toaleti. I to je bilo pre 4 godine. A šta se tu menja za 4 godine? Evo, čak i kada jedno uticajno udruženje poput vašeg pokrene priču. Menja se malo toga, menja se, nije da se ne menja. Postoje bolnice i odelenja koje su se zaista renovirala. Ali potrebno je prosto u sistemu prepoznati potrebu da nije jedna bolnica prioritet, nego da su sve zdravstvene ustanove gde se smeštaju deca, gde se hospitalizuju deca, da moraju biti prioritet. Jednostavno treba da postoje neki standardi i što pre prihvatimo istinu, što pre prihvatimo da je stanje takvo kako jeste zaista, pretpostavljam da se pre može i reagovati. Dakle, postoje... A zašto se to ne radi? Evo, u tom primjeru s tim stolicama, s majkama, evo i ovdje smo čuli, koje spavaju na drvenim stolicama. Jasno je da u Srbiji postoji manjak bolničkih kreveta za sve, ali da li je ovde pitanje volje da se nabavi nekakav poljski krevet da žena može da legne pored deteta, ili je pitanje, kao i uvek i za sve, nedostatak novca? Mi smatramo, i to smo od uvek govorili, da je najveći problem nedostatak volje. Gde ima volje, prosto nađe se i način da se organizuje nešto, da se prosto organizuje jedan prikladan smeštaj pratioca uz dete. A kako može da bude pitanje volje kada vas na to zakon obavezuje? Dakle, malo pre ste i vi rekli, dakle, po zakonu dete do 15 godina
ima pravo na pratioca, ali... Ali, zakon o zdravstvenom osiguranju, ono što mi možemo da pročitamo, on kaže da dete do 15 godina ima pravo na pratioca, ukoliko je to medicinski opravdano. To je sad jedan jako širok dijapazon tumačenja. Nije na nama da tumačimo da li je medicinski opravdano ili nije. Svaki roditelj, naravno, da želi da ostane u svoje dete koje je hospitalizovano. A međutim, vrlo često se dešava da vi tek nakon recimo 5, 7 ili 10 dana provedenih u bolnici sa detetom dobijete račun gde morate da platite, niste imali odgovarajući uput ili tako dalje. Dakle, slobodno tumačenje zakona u tom smislu u ovoj zemlji je vrlo rasprostranjeno. U slučaju da je bolnica dobra i da ima i te krevete i uređena kupatila, postoji jedan problem koji imaju sve bolnice, to je prisustvo očeva. Puno je samohranih očeva ili situacije kada majka ne može da bude uz dete u bolnici. Šta se sa očevima dešava? To je takođe jedan jako veliki problem na koji apelujemo od početka. Dakle, uopšte pokretanje ove teme u zakonu nije definisano. Zakon prepoznaje pratioca. Dakle, to može da bude bilo ko. Međutim, politike ustanova i bolnica su najčešće takve da dozvoljavaju boravak samo majkama. A po kom osnovu zabranjuju očevima? Ne znamo. Mi smo pitali i oni su rekli da to prosto oni nemaju mogućnosti da odvoje posebno sobe gde će boraviti deca sa očevima i sobe gde će boraviti deca sa majkama, što takođe nije nikakav argument, jer u tom trenutku kada je dete bolesno, očevi i majke su pratioci, a ne bolesnici, i u tom smislu nema potrebe da se odvajaju sobe. Tako da mislim da još uvek ne postoji bolnica koja dozvoljava boravak očeva kao pratioca, što je jako veliki nedostatak. I šta da rade ljudi? Evo, videli smo, postoji strah, postoji problem da se izađe sa imenom i prezimenom. Pod tim uslovom, da ima straha, tu ste im vi, da se vama obrate, ali vi savjetujete šta još? Mi savjetujemo da to prosto ne ostane između četiri zida. I sami ste rekli, ljudi se žale po blogovima, po internet forumima, obraćaju se nama, ali sve to nekako ostaje tu upakovano i to ne dođe u krajnjoj liniji, dođe do recimo medija i ovakve priče, ali to ne rešava suštinske stvari. A šta rešava? Pa evo, opet se vraćamo na 2007. kad ste vi izašli sa ovim svim stvarima. Rešava, pretpostavljam, bombardovanje upravo takvih pritužbi institucijama, kao što je zaštitnik pacijentovih prava i inspekcije u Ministarstvu zdravlja. Onog trenutka onda neće moći niko da nam kaže, jer se to nama, našem udruženju desilo te 2007. da nam kažu, ali mi nismo dobili ni jednu prijavu, što je potpuno opravdano. Dakle, treba da postoje, da tako kažem, pisani tragovi o tome i da prosto ulijemo poverenje i nadu roditeljima da se ne plaše, da ih ohrabrimo, da je to za dobrobit ne samo njegovog deteta, nego sve dece, da krenu... Za svaki sledeći put. Za svaki sledeći put, da krenu da se žale i da postavimo stvari na pravo mesto, da ih nazovemo pravim imenom. Nema dobrih uslova, nema dobrih uslova, hajde da rešavamo problem. Hvala. A vi ste čuli i uradite to. Vremenske prognoze.